Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Na lepom plavom Dunavu, na obali nekadašnjeg Panonskog mora, u krajoliku koji otkriva reljefne naslage praistorije, ušuškalo se poznato sremsko mesto Stari Slankamen, a nadomak njega malo ostrvo mira za uživanje i odmor u vidu seoskog turističkog domaćinstva pod imenom Vinarija Stojanović. Ekipa serijala Lepše od Pariza imala je čast i privilegiju da u jednom danu oseti sve čari koje nudi jedna ovakva oaza dobrog odmora, da uživa u blagodetima dobrih vina, mešavini kultura u divnoj prirodi, sa ljudima koji dobro znaju da ponude sve ono što imaju. Seosko turističko domaćinstvo Vinarija Stojanović nalazi se na samom ulasku u Stari Slankamen, a najlakši način da stignete iz Beograda, koji je udaljen 65 km, je autoputem ka Novom Sadu, pa zatim skrenuti ka Krčedinu i eto vas u Slankamenu. Na samom ulasku u naselje vidjet ćete jasno obeleženu tablu za skretanje ka destinaciji. Vinarija se nalazi na obali Dunava, a kada stignete, bit ćete prijatno iznenađeni. Dobar dan, domaćine! Dobar dan, dobri gosti! Au, kakav doček! Ovde se uvek dočekuju gosti sa 4 vrste rakije. Ovo je domaćinska kuća, tako da idemo kako Bog zapoveda. Ja sam jedan, a 4 rakije. Kako ću? Šta da radim kad imam 4 vrste rakije, tako da ćete vi moći da odaberete. Mislim, što se mene tiče, možete sve 4 da probate. Ma, probat ćemo, ali vidim i slatko i med, sve je tu. Slatko od dunja, evo iz mog voćnjaka dunja, a med iz mojih košnica ovde, tako da je... Pa da probam jedno po jedno. Ja ću prvo slatko. Vrhunski ukus i divna aroma dunja. Baš slatko. Ali ipak je rakija prava srpska dobrodošlica, a od ove 4 ja prepoznajem dunju. Ajde, evo ja ću šljivu jedno, recimo, ajde. Živeli i dobro te našao. Dobro mi došao. Prava domaća, greje dušu. Ja, znači sve je ovde, što kaže ovde, ništa nije domaće, sve je moje. Tako da... Pojasni mi to, molim te. Pa, to često kažu gosti, ali imate domaću rakiju, ili imate domaći med, ili imate domaće, kažem, ja nemam ništa domaće. Pa kako nemaš ništa domaće? Pa nemam, sve je moje. Pa eto, ovo je u Srbiji dobrodošlica. Pa dobro. Hajde da nam predstaviš ovo tvoje domaćinstvo. Ajde, izvolite. Kakav je ovo ambijent i koja mu je namena? Ovo je zatvorena bašta i zapravo kada sam
krenuo ovde sa turizmom, ovo je prvo što sam napravio. Tako da ovde može da stane 20-25 ljudi i ovde može zapravo da funkcioniše i leti i zimi, ovde kada spustim sve, ovde Smederevac se zagreje, pećka jedna ovde, tako da tu čak i zimi može lepo i fino da bude. Prava toplina uz Smederevac. Naravno, tako da pogled na Dunav koji je ovde jako bitan i koji nema cenu, tako da ovako ljudi mogu fino da budu ušuškani i eto, ovde, kažem, odavde je krenulo. Primećujem da ima više nekakvih terasa i prostora za uživanje u pogledu na Dunav. Da pogledamo. Ajmo sada na otvorenu terasu. Ova mi se terasa čini kao najreprezentativnija. Pa da, ovo je najveća terasa. Ovde može 40 ljudi da komotno da stane, a i ovo je sad, da kažemo, nešto što ovde se zapravo i najlepše Dunav i vidi, i u prirodi je, i komotno je, i fino je, tako da eto ovde se u principu možda čak i najlepše osjeća. A cela priča je, kako mi izgleda, i osmišljena za letnji ambijent. Pa jeste, generalno je ovde najlepše kada je leto, kada je lepo vreme, ali mislim, lepo je uvek, ali generalno je mnogo više gostiju ima leti. A ko je obogatio prostor ovim sentimentalnim detaljima i ukrasima? Pa to su sve, ovo su neki pehari koje sam osvajao, muzički instrumenti, mislim, ja sam se cijeloga života bavio muzikom, bavim se još uvek, tako da... Znači, muzičar koji je krenuo putem seoskog ugostiteljstva. Pa, vino, gitare... To uvek ide jedno sa drugim. To jeste, da. I ovo je ista stvar, samo za hladnije dane. Pa da, ovo je baš za zimu. Ovde imamo pećku, tako da ovde, ma kakvo vreme bilo, ma kakva oluja, ovde sedi jedno 10-15 ljudi komotno, tako da... Ipak, kako vidim, radi ova vinarija krčma tokom sva 4 godišnja doba. 365 dana u godini. I domaćinski veliki astal za prezentaciju. Da, pa eto, za, da kažemo, degustacioni sto, za hranu, vino i gitare. Od pčela do bašte, sve je tu. Jeste. Bašta, ovo je deo bašte, tako da, evo sad treba paradajz i krastavac da sadimo, tako da... Kako reče, nije domaće, već tvoje. Jeste. Kako si odlučio da kreneš sa vinarijom, baš ovde na Dunavu? Sve su ovo bile neke vikendice koje sam ja preuređivao i privodio nameni, što bi rekli. Tako da, jedno po jedno, i moram priznati to, zapravo i kada sam ulazio u sve ovo nisam ni očekivao da će ovo sve da poprimi ovakve dimenzije, ali nekako samo se nameštalo i potrebe su sad ostvarene. Hajde da nam predstaviš smeštaj. Gde odsedaju gosti koji se odluče na prenoćište? Pa evo, napravio sam nedavno saradnju sa svojim prvim komšijom, koji ima ovde apartmane, da zapravo gosti koji dođu u vinariju mogu i da prespavaju ovde kod komšije u divnim apartmanima. Dobar dan. Dobar dan, komšije. Kako je? Dobro, vi? Evo, fino. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Vi ste smeštajna podrška Ivici. Kod vas je prenoćište. Mi imamo smeštaj, radimo zajedno i tako našli smo zajednički jezik da jedan drugom pomažemo. Sjajna saradnja. A ko je ovde u stvari domaćin? Kako? Domaćica je Hasna, a ja i ovo smo domaćini neki. Šta ja znam? Pa hajte da nam predstavite ove apartmane. Kako je došlo do ideje da se krene sa seoskim turizmom i saradnjom sa Ivicom? Ovo sam napravio zbog dece, pošto imam decu u Švajcarsku, kad bi mi došli u posjetu, da imaju gdje da spavaju, da imaju svako svoj apartman. Međutim, međuvremeno, ja se upoznao sa mojim komšijom prvim, Ivicom Stojanovićem. Sarađujemo nas dvojice, a htio bih da kažem, neka vidu svi da smo mi jedno i
gde možemo zajedno da radimo. A apartmane će nam predstaviti Hasna. Apartmani će pokazati domaćica Hasna. Prva jedinica ima jedan bračni krevet i jedan pomoćni. Zimi ima centralno grejanje, sad imamo klimu, TV, kablovska, internet, ormar za garderobu sa rezervnim peškirima, frižider. Koja je funkcija frižidera? Jesu li gosti u mogućnosti i da sami sebi spremaju obroke? Kuhinja je posebno, a obično hladna voda i piće u frižideru. Ako imaju neku svoju hranu ili bebu ili nešto, to je to. Obezbedili ste i dovoljno prostora za duži boravak u apartmanu. Ima dovoljno prostora. Vidim da je sve uredno. Ko se brine o higijeni? Ja. I toalet je potpuno opremljen sa svim neophodnostima. U toaletu ima sve što je potrebno. Šampon, kupka, sapun, toalet papir. Tako da gosti bukvalno samo svoj lični pribor za higijenu da ponesu sa sobom. Odlično. A koliko još imate smeštajnih jedinica? I još 2. Hajde da pogledamo. Jesu li apartmani istih kapaciteta? Isti, samo malo je boja od apartmana drugačija, inače je sve isto kao u ovom prethodnom. Ovde je takođe sve obezbeđeno za 3 osobe. I ovde isto sve što je potrebno za 3 osobe. Koja je cena prenoćišta u ovakvom apartmanu? Za jedan apartman je 4100 dinara na bookingu. Za 2 osobe, cena je po apartmanu, nije po osobi. Dajete li neke popuste i pod kojim uslovima? Kada gosti rezervišu booking, onda nema neki popust, a imamo često i goste koji su večer nije dolazili, pa onda hoće više dana, onda tu korigujemo cenu. Za više dana ima i popusta. Drago nam je uvek kada se misli na budžet naših turista. A ovaj apartman je malo drugačiji. Drugačije, ovo je 3. jedinica, 4. je u pripremi. Ovde imamo jedan bračni krevet, TV, grejanje, ormar, frižider. Ovaj apartman ima veoma komforno kupatilo. Da, kupatilo je prostrano. Zaista moram da primetim da je higijena na veoma visokom nivou. Verujem da do sada niste imali primetbi. Ne žale se, imam 10. I ja bih ocenio ovo 10. Pominjali ste i usluge pranja veša i garderobe. Pranje veša, sušenje i bicikli, kogod. Gledam da olakšam koliko toliko taj njihov boravak ovde. Ja skuvam kafu, ja napravim palačinke, poslužim. Kad ste već tako susretljivi, pokažite nam gde se to može uživati u posluženju. Je li to neki poseban prostor? Ima, idemo sad. Sada nastaje pravo egzotično iznenađenje usred panonskih obala Dunava. Nešto što nismo očekivali, pravi pravcati osmanski han, kakvog ne možete naći nigde u Vojvodini. Prava turistička atrakcija. Zajedno nas dvoje smo to osmislili, radili smo na tome. Znaš, zbog toga smo i napravili taj han, pošto ja dolazim iz Sandžaka, iz Novog Pazara sam, i hteo sam da nešto postavim tu za naše ove komšije. Rifate, kome je došla ideja da se usred Srema izgradi tradicionalni han za odmor? Pa zato, baš zbog toga što ljudi ne znaju o tome, ja sam htio da im to dočaram, da oni to vide, da vide kako to izgleda. Inače, dobro je. Hajde da pogledamo i da se poslužimo.
Ovo je iz Novog Pazara, mislim iz naše kulture, tamo i ovdje smo došli. Mada ja verujem da sad i malo ima ovo u Novom Pazaru. A ovdje su svi moji komšije i svi prijatelji koji su došli oduševljeni s ovim. Siguran sam da su svi vaši gosti oduševljeni kao i mi, jer ovakvih hamova nema na ovom podneblju. Pa da. A ovdje još da je lepše jer ovdje živi puno nacije. I oni kad dođu ovdje, kad vidu, oduševu se s tim. Vidim da se ovde služe i tradicionalni specijaliteti i poslastice primereni ovom ambijentu. Da, imamo kolače, naše kolače, to su baklave. Hasna, ko najčešće dolazi u ovaj han? Pa, naši porodični prijatelji i gosti. Da li se ovo egzotično zadovoljstvo dodatno naplaćuje? Ne, ništa ne ulazi u cenu. Sve to što je kafa, pranje veša, te neke razne dodatne usluge, ništa to ne ulazi u cenu jer se trudimo da stvarno se gosti osjećaju kao kod svoje kuće. Ovaj han ima još jedan prostor koji mogu gosti da koriste. Ima prostoriju dole, kad gosti dođu da može, evo sad ćemo pokazati to, da gosti kad dođe može da popiju kafu dole, da sednu, da se odmore. Da, nekad i doručkuju. I da doručkuju, ako naš Ivica nije tu partner ili Ivica nekom Stojanović seminaru, nije onda tu, preuzmemo doručak. mi preuzmemo doručak. Ovde je usluga malo drugačije organizovana. O čemu se radi? Ovo je drugačiji prostor, ovo služi za goste koji su tu da može da dođu ovde, da doručkuju, da se poslužu s kafom, samoposluga, kafom. Onda imaju i piće ovde, može i to isto. I ovde se doručkuje i u slučaju da naš partner Ivica Stojanović nije tu, onda mi preuzimamo doručak ili večeru i ručak. Vidim da je ovde, pored prelepog tradicionalnog ambijenta, pažnja posvećena pogledu na Dunav. Da, ovde je otvoreno sve staklo i ti gosti da uživaju malo. A ko priprema ovu bogatu trpezu gostima i odakle svi ovi retki specijaliteti? To pravi moja supruga Hasna. Ona pravi sve to. Ona od majstora do kuhinje. Ona je glavna. Hasna, svaka ti čast. A odakle je stigao ovaj suđuk? Suvo meso i mantije? Donosimo iz Pazara. Taj domaći suđuk, tradicionalni i ovču ovu pršutu. Sir. Pretpostavljam da je sir sjenički. Jeste. Molim te, opiši mi, kako izgleda kad neki strani turista proba ovakvo bogatstvo tradicionalnih ukusa? Oni su oduševljeni. Bukvalno sve pojedu. Svaki put kad kod nas doručkuju, tu je 10 čista. Kad smo već krenuli sa hranom, vraćamo se do našeg domaćina Ivice, da vidimo kakve on specijalitete nudi u svojoj vinariji. Šta je danas na meniju uz dobra vina? Danas je glavno jelo na meniju pačetina u medu i u soku od zove sa pireom od celera. Zvuči baš ekskluzivno i prilično drugačije od tradicionalnog doručka u hanu. A gde nabavljaš pačetinu? Pačetina je ovde iz sela Kačedin. Jedan moj prijatelj ima farmu pataka, tako da ovo je konkretno domaća patka. Inače, često na meniju imam i divlju patku, tako da ovo su pačeće grudi koje su, evo ja sam to juče stavio u pac od meda, naravno prvo posolio, još malo začina ovde dodao, majčine dušice i ovih mojih trava koji su ovde okolo i onda to sve posle prelio sa sokom od zove. Je li to neki poznati recept ili je u pitanju tvoja kulinarska kreacija? Pa sa medom je stari recept i sa majčinom dušicom. Kod mene je jako bitno da uparujemo vino sa hranom, tako da mi je isti miris, ima i hrana i vino, tako da jedno drugo nadgrađuje. Tako da, eto, ovde se meni pokazalo kao dobra priča. I ja mislim da će sa vinom krokan da to bude jako dobro.
I dok je Ivica krenuo da priprema specijalitet od pačetine, poželeli smo da se upoznamo sa vinima koje će upariti sa hranom, pa smo krenuli put vinograda i podruma gde sazrevaju autohtone sorte vinarije Stojanović. Ivice, koji je najbolji način da gost uživa u dobrom vinu? Pa, vino se pije viljuškom, kažu ono, tako da uz vino ide i hrana, a ja i kao sommelier sam, moja uža specijalnost je uparivanje vina i hrane, tako da je to prirodno bilo, a onda kada se dobro pojede, a boga mi popije, treba i prespavati. Kada si počeo da proizvodiš vina? Da, ja sam zapravo krenuo sa proizvodnjom vina. Prva berba je bila 2012. Tada sam prvo kupovao grožđe od komšija, dok nisam zasadio svoje vinograde. Onda sam prvo zasadio krokan, pa slankamenku, koje opet, evo, ovo selo gde su mi je slankamen, odnosno slankamenački vinogradi, pa probus, pa vranac, pa grašac, tako da, eto, ja sam se odlučio samo i jedino za autohtone sorte grožđa koje su ovde karakteristične za ovaj prostor. Najviše imam krokana, jer je oni najređi i najređe se nalazi uopšte na ovim prostorima. Idemo polako do podruma, jer tamo leži neprocenljivo blago koje treba okusiti. Evo, sad ćemo da uđemo u barik salu. Barik inače znači bure na francuskom jeziku, tako da ovo je sala gde vino odležava u drvenim buradima. Koliko je u proseku potrebno dobrom vinu da sazri za degustaciju? I evo, ovde je sada, ovo su drvena burad gde vino odležava, kažem, kod mene u proseku između 2 i 3 godine pre nego što uđe u bocu, odležava u ovim hrastovim buradima. Inače, hrast je iz Srbije, znači srpski hrast, tako da je kod mene sve autohtono i autentično od loze do hrasta. Posebno mi je drago kad se neguju autohtone sorte naših vina. A koje ćemo probati? To će biti moj peharnik. Šta je peharnik? Peharnik je inače stara titula sommelijera u srednjevekovnoj Srbiji. Nekada se vino služilo iz pehara. Tako da najpoznatiji peharnik je bio Pribac Hrebljanović, koji je bio peharnik na dvoru cara Dušana, inače otac kneza Lazara. Tako da sam, eto, pošto sam ja bio iz zvanja sommelijera, eto, sada postao i vinar. Pa, Ivice, pokaži nam kako jedan sommelijer proba vino. Znači, degustacije vina, prvo pogledamo boju, vidite kako je rujna boja, pomirišemo. Vidimo da li ima, ne do Bog, nekih stranih, neprirodnih mirisa koje ne želimo da osetimo. I onda izdahnemo kroz nos ponovo. Ovo vino je na pravom putu. Sad mogu i ja da probam. Ajde, pozdravljam. Živeli! Iznad samog podruma Ivica je osmislio još jednu terasu sa pogledom na Dunav, kako bi svako ko poželi da oseti pravi smisao uživanja u vinima, to zadovoljstvo upotpunio neprocenjivim pogledom na večitu reku, koja se uliva kroz ravnice u horizont neba. Prelepa slika, koju svakome preporučujem da jednom dođe i proba. Evo, ovo je još jedna otvorena degustaciona terasa. Nalazi se iznad moje barik sale i evo, možemo ovde sada da vidimo, nalazimo se na tromeđi Srem, mi smo u Sremu, preko puta nas je Bačka, a tamo sa one strane je Banat. Tako da ovde je, evo, bukvalno smo, a na Fruškoj gori smo, tako da evo, bukvalno sada ovde sa Fruške gore vidimo Srem, Banat i Bačku. Vreme je ručku u dobrom društvu. Naš domaćin se baš potrudio da trpeza bude ukusno aranžirana i bogata uvertira za uživanje u dobrom vinu. Evo, stiže da vidimo kako je ovo ispalo. Ivicina pačetina prelivena medom u soku od zove. Jeste, evo sad. A uz nju ide? Uz nju ide, savršeno bi trebalo da bude vino
Krokan, vinarija Stojanović. Znači, sorta Krokan i šumadijske hrastovine. Fantastično! Živeli! Živjeli komšo. Ajde, živjeli. A gosti su najzadovoljniji kada popiju čašu vina, pa popiju drugu, treću i onda vele, Ivice, daj još jednu, a ja ne znam, kasti neću. Pa popiju petu, šestu, pa i sedmu i dođu na dno. Onda me zabolelo srce moje davno, jadno. Uzahnuo sam 2-3 puta u čašicu uz devetu. Onda dreknuh, Bože, dajde vina koliko ga je god na svetu. Ao, kakva zdravica! Prava domaćinska! Dragi naši domaćini, ja više ne mogu da se uzdržavam pred ovim mirisima. Hajde da se služimo. Pa redom od svega pomalo, punim svoj tanjir raznim ukusnim dodacima pačetini u medu. Kakav ukus. Neverovatno. Kako kaže Ivica, odlično se uparuje sa vinom. A uz vino i gitara, da zagrejemo pesmom ovaj božanstveni ugođaj pored Dunava u vinariji Stojanović. Dunave, Dunave, moje more, nad tobom najlepše sviću zore. Dunave, Dunave, moje more, nad tobom najlepše sviću zore. Posle zaista prelepog ručka, vina i pogleda na Dunav sa terase vinarije Stojanović, poželeli smo da se malo bolje upoznamo sa bogatom istorijom i lepotama starog Slankamena, nadomak vinarije našeg domaćina. Pa evo, ovde najbliže u okolini moje vinarije što može da se vidi, to je naravno stari Slankamen, koji je zaista selo sa jednom dugom tradicijom. A inače, ceo ovaj kraj je jako interesantan, jer je ovde su ove lesne zaravni i lesni ostaci još iz doba neolita, gde još uvek može da se vidi ljušture morskih riba i životinja iz mora koje su uživale. Tako da ovde možemo baš bukvalno da vidimo da je ovde zaista bilo Panonsko more. Dakle, mi smo sada na obalama Panonskog mora, koje danas menja Dunav, a to svedoči sama obala i dan danas. I evo, upravo ovde možemo da vidimo ove lesni visoravni, koje su zapravo još iz doba neolita, kao što smo rekli. To je 23 miliona godina i ovo ovde staro. Tu još uvek mogu da se vide ostaci tih nekih morskih riba raznih. I na samoj smo granici turskih osvajanja Panonije u svom pohodu na Beč. Inače, Turci su dovde, evo, otprilike dovde došli kada su krenuli da osvajaju Beč i 1691. godine je bila ta čuvena bitka kod Slankamena, dokle su Turci došli i gde su vojska Austro-Ugarske ih je porazila, a u toj vojsci je bilo većina Srba, tako da je to recimo ono što je karakteristično. A takođe, ovo je posebna tačka jer se nalazimo na ušću reka. Ovde malo niže je ušće Tise u Dunav, tako da ovo je baš bukvalno ova vojvođanska tromeđa, Srem, Banat i Bačka. Tako da je ovako, kao što vidite, priroda je zaista prelepa. Vraćamo se uzvodno do starog Slankamena, posle interesantnog obilaska milenijumske istorije naselja na Panonskom moru. Porazgovarat ćemo malo sa našim domaćinom o njegovom iskustvu u seoskom turizmu. Ivice, kako si se odlučio da kreneš uzvodno u ugostiteljstvo i vinarstvo? Ja sam iz sveta
muzike ušao u svet ugostiteljstva, pa iz sveta ugostiteljstva u svet vinarstva. I prvo kao sommelier i od korone zapravo sam se skroz i preselio ovde, ostavio Beograd, Dorćol i eto, došao ovde u prirodu i moram reći da sam jako srećan što je to tako i ispalo. Bogu hvala, sve više ljudi ovde dolazi i prepoznaje ovde spoj prirode, vina i umetnosti. Kakva je saradnja i koliko ti pomažu lokalna zajednica, turistička organizacija i opština? Ne mogu reći da smo zaboravljeni, tako da, eto, i pomažu. Evo, idemo na, recimo, uvek na festival vina u Novom Sadu, gde opština to sponzoriše i tako te neke manje akcije. Tako da, svesna je opština da ima ovde i vinare u ovom kraju. Ja ovde kad sam došao 2011. godine, ovo sve je bila pustinja i pustoš. Evo, sada je već zapravo taman. Naravno, ne treba da bude ni previše urbanizovano, ali ne treba da bude ni previše divlje, tako da ide napredak se osjeća. Šta bi mogao da posavetuješ nekoga? Ko bi hteo da pokrene sličan posao? Pa najbitnije je da krene. Kad se krene, to počinju vrata da se otvaraju, mislim, tako da savjetovao bih da ne strahuju previše, nego da hrabro uđu i ja sam ubeđen da će to sigurno da donese rezultate. Može li se na kraju reći da su posao i zadovoljstvo jednako prisutni u seoskom turizmu? U mom slučaju je definitivno tako. I posao i zadovoljstvo. Meni posao čini zadovoljstvo, a lepo je kad i od zadovoljstva može da se živi, tako da itekako može, eto, kada se to pametno i lepo osmisli. U to ime mogu samo da ti poželim još puno gostiju i zadovoljstvo u poslu. Živjeli, dođite ponovo, naravno. U Starom Slankamenu sve će vam biti slatko ako posetite domaćinstvo Vinarija Stojanović, a to ćete najlakše uraditi uz pomoć ovih informacija. Sezona odmora počinje. Došao je i taj trenutak kada je vreme da se opraštamo od našeg dobrog domaćina i prostora u kome smo stvarno proveli nezaboravne trenutke. Dragi naš Ivice, hvala ti na zaista toplom gostoprimstvu. Hvala veliko, meni je bilo zadovoljstvo družiti se sa vama i nadam se da ćete doći još puno puta ovde u moj skromni dom, a nadam se da će i vaši gledalci da ovde vide gde sam, šta sam, pa i da mogu da podelim ovu moju emociju sa njima. Svima ćemo toplo preporučiti da te posete i uživaju u specijalitetima različitih kultura i vrhunskim domaćim sortama vina. Ljudi, srećan put, pa dođite nam opet i vidimo se uskoro. Doći ćemo mi sigurno ponovo u tvoje vinograde na Dunavu. Svako dobro!